Koliko nas ima? Pet. Po četiri se dinara. Do jaja. Šta? Frizera. Popio. Podelite, dajte meni što ste imate. Gde vam? Bravo, Bill, ja ne... Jel vam treba projatica? Thank you. Izvodite. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 24, 31, 32, 36, 37, 38, 39, 40. Hvala. Bilo je lepo. Kad primamo čestitke? Koliko kod tebe? A? Koliko imaš ti? 400. Da, 3, 4. Kad primamo čestitke? 7, 8, 9, 10. Ko? 12, 13. Što si rekla? 20. Nalijeme še. 2. 6, 6, 6, 7. Ja ste bio jutro na fizikalni pa je došao u 10. 7, 8, 9, 4. Šta da vam kažem, ljudi, bitno je disanje u igri svakoj, bitno je disanje. Smo opšte ovako. A šta se desilo sa onim gornjim delom trenerke? Što si imala pre toga? On je bio umazan, ali ne znam od čega. To mi je Milja rekao još kad sam obukla, a to je Aleksandrin, ovo je moj, a ovo je dole. Još kad sam obukla, Milja mi rekao da... Dosadno je, više. Šta ćemo da gledalci? Za sat vremena. Koliko sati? Pola četiri. Dosadno, ubij Boga. Ja bih volao da imam stalno neka dešavanja. Isto, neke igrice, nešto. Ajde, redom ne misle i nešto pre toga. Sam i mi vidio. Ili kad bi nam bar buđenje bilo u 12, klubom kad nema ničega. Pa ne može, draga, zbog programske šeme. Godinama je tako. Ko nas pita šta mi volimo i ne volimo, jebiga. Užasno. Ovde se sve vežba. Što kažu, kalimo se. Pa i ja u ovim godinama, kamo li vi mladi? Ja še mogu da se smjerim tu, još mi je... Što? Pa nabola Boro. Kako? Boro, nabola. Zalepila ga. Boru? Da, tek. Što, kako? Zato što je seljačina isfrustrirana, ne može ništa da jebe pederčina. Jedna jebe su dupe napolje, onda došao meni ovde da priča. Došao ja, izlazim iz WC-a, tuširala se. Imam peškir na sebi. I on meni kao ovako za peškir i kao rekao, alo bre, koga ti rekao pipaš, što ti bolestan? Sad sam mu rekla, izvim što prekidam, sad sam mu rekla više slučajnosti, ja ručam, samo mi gledam, on Vigo Maj slađi noge i stimulira seks, kecaj. Juče je to radio s mojom Kovačević na klupu u sred belog dana, nekože da je... Okej, koja mu dozvoli nekada, sam ja rekla, Palčica se hoće da izađe iz kreveta i ja joj prije toga rekla da hoću ja da u tvoj krevet ako ona izađe. On kaže, ja ću, ja rekao, ne, ja ću, već mi je obećala, on kaže, zajedno ćemo, ja rekao, ala, te vrste razgovora sa nekim drugim sa mnom, ne, jer već imam nešto i ne želim da tu stranu izgubim. Meni kao, znaš, na peške, jer je tako na golu nogu, ne sruko, ala, rekao, sklanji te ruke, bre, jebam te usta, rekao, pederska jedna, ali odaj, tako ti je rekao, pravo da me pipaš, me pička ti materina. I on tu, ne, Bora, bre, Bora. I on tu meni, a ti, a kurvo, a šta, droljo, mama ti drolja, svi vi iz Jagodine ste kurve i drolje, rekao, maš, rekao, jebam ti mamu i ku, mama ti kurš, tamo ne kažem. I on meni gledao je, a i čuje juče kad je Ivan pričao i dođe meni i kaže, udari mi na traumu, kaže, tebe tata jebam. Ko molim? S ljudima lepo te jebam. On kaže, tebe tata jebao i ponavlja, ja priđem, pljas jedno, pljas drugi put. I Jovana me sklonila i
nisam ja niko i ona, isto ništa vidim. Šta je sam rivo, on gledao pa od nekog naučio kjer soke ili takav? On je ušao u kuću sa pričom. Čim je ušao se ovaj tu za sto i odmah rekao Jovani, meni se sviđa samo ona, spazio samo sa onom oću, budem ona jedina koja nije išla s kursa na kurat, nije se muvala sa svima jedan i to je to. Ja kažem okej, super. Prihvatim ga ono korektanje, korektno se prema njemu ništa, ali nemaš pristup, nemaš šansu, ne želim s tobom ništa. Kad je vidio da ne može tako, onda je došao kod mene kao zbila lop super, a kod mene dođe i kaže šta je što da pederčina, napolju se zna da je on pider, napolju se zna da je gej, da je on gej. O Bože, saču. Ja sam ušao kao u kuću pre nekoliko dana, ja znam šta je spolja, on je gej, šta će ti to, sam u sebe ponižavaš, ne treba ti ono, on je ovo, on je ono. Sve najgore, kad vidio da ni to nije upalilo, onda je bila, to on meni priča. Onda kad je vidio da ni to nije upalilo da me okrene protiv Bilala, znači možda mi kažeš šta hoćeš, peder, nije, onda je bilo ovo, onda je bilo napušavanje jer mamut jebem u pičku, mene da pipaš nećeš, mene niko ovde da pipa neće ako ja to ne dozvolim. Znači ako ja dozvolim Petruću da me pipne, ja sam dozvolila, ne možda bez dozvole da me pipaš za noge gole, izašla iz tuš kabine, samo peškir imam na sebi. I ti kao peškir nešto, alergična sam na dodir koji ja ne dozvolim. Šta ti drolja ovo, neko može, ajde, vređa od mene, vređa mi, ja njega moram mi kaži šta ćeš, boli me kurca, ja znam da drolja nisam, ne možemo uvrediš time. Ali tata ti jebo, ja koja imam traumu, kako imam sa njim, 15 godina, ja koja znam šta sam proživjela s njim i majka rođena mi ne zna neke stvari, ti mi kaži tata te jebo. Svi ljudi, onda su svi skočili na njega. Pa ne, ljudi samo ovdje koriste to tvoje najbolnije tačke, porodicu, majku, oca, decu. Dobro, ima svako, ali ne možda tu vrstu traume da me udaraš. Ovo je prevršila svaku. Znaš ti šta budi Zorica u meni kad mi kažeš jebote tata? Šta meni prođe kroz glavu? Pa eto, tako si reagovala, to budi u svakom čoveku. Šta sam ja preživjela s tim čovekom? Šta god da godi da nisi. To je jebote otac. Monstruozno je. Znači, fuj. Nego on je dobio cik pedalu i sad on je ušao, znaš kao on šmeker svakuće da ima. Muva slađu kao je tu, priča mi sa vašta o njoj i onda je kao muva. Ljubio se s Majom Kovačević, sedi za krevetu, priča, gurao sam prste, smrde mi prsti. Odvrto ono seljačko ponašanje, gadnog, znaš ono ortodoksna seljačina koja mrzi žene jer ne može da ima nijednu ženu. Znači ja sad idem. Sad prosebe da sedi Brendon, slađa je on i jedem i vidim, digo joj noge, raširio i keca je na playback, ono, tako je jučer radio, okej, dozvolile su. Kažem, a ti je slađana, jedi gol, znaš šta ti? To ponašanje muškarca. A onda sam rekla, da, onda sam rekla isto jučer, tako da, bilo je negde ono, šta smo imali jučer? Radio. Igri su radio. Igrici, pre ili posle Ivice. Ma za vreme Igrice videla ja tu kad je slavio, kad je u maju isto. I tu isto scenu vidim sada ovde, kaže, gledajte što radi, tvoj problem, ali ja ružno gledati što bi da ti ovde... Ne znam šta tebi vide, ga pustiš u moj krevet, u tvoj krevet. Ti ovde sestra ili da gledaš od kuće da neko, neki gripac ili ne znam šta, kako da... Šta radiš? Postoji neki drugi način na muvanja, a ovo ono. Dobro, brate, žena sedi tu, ti joj prdiš u lice. Kome se izvinjaš, meni ili narodu? A prdno si mi na nos. Izvinite, prdno sam. A što meni u nos? Nisam, dva metra sam udaljen. Dva metra, pola metra, Brendone. Bukvalno ne razmišljamo. Okej, nek tebe služi na čast, u redu je. Služi Bože, prdne želju. Svaki ti čast. Slučajno, ne. Rekao sam izvinjati. Nije slučaj da onog nemaš obzira, ne razmišljaš uopšte, izvini, okej, ali nemaš obzira, stvarno. Ali dobro, tvoj problem i obraz. Nemaš onaj šivač. Koji ima dobro? Koji ima? Deca, peca. Mojim dećiš. Prijatno.